I ćao amigos i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite po naslovu, u ovom videu ću ispitivati znanje, to jest logiku, to jest IQ naših bambolina, to jest Leje i Nađe. Uglavnom našao sam na netu neke zagonetke koje ću ja njima postavljati u ovom videu i vidjet ćemo kako će se one snaći. Amigos, i pre nego što pređemo na video, želeo sam da vam kažem nešto što će vam možda biti interesantno. Uglavnom ovog leta Kokti ima kampanju hashtag tvoja stvar. I malo pre sam nešto gledao na Koktinom YouTube kanalu i našao sam na devojku koja se zove Ema Sivac. Ona se bavi tekstil artom, uglavnom slika na tekstilu, na primjer na Texas jakni je slikala nešto što izgleda prebrutalno. Stavit ću vam link njenog videa dole u opisu i volio bih da svako koga to zanima uđe dole, pogleda njen video i podrži, ona je iz Slovenije. Za vas koje možda ne zanima tekstil art, možda će vam biti zanimljivo to što će Kokta nagraditi najkreativniji komentar na tom videu. Nagrada će biti jedan paket i on je veoma zanimljiv, znam da sadrži onaj eksterni zvučnik koji je predobar također, ja mislim smartwatch koji možete povezati sa svojim telefonom, znači neke prebrutalne stvari. Da biste osvojili ovu nagradu, sve što treba da uradite jeste da uđete na video čiji će link biti u opisu ovog videa i da u komentar tagujete nekog svog prijatelja sa kojim imate neku zajedničku stvar ili napišete nešto kreativno i uz to dodate hashtag tvoja stvar, postavite taj komentar i želim svima veliku sreću, a sada hajde da pređemo na video. Inače, ovakav video je snimala Nađa pre godinu dana, ja mislim ispitivala je znanje mene i Leje. Tako da ja sam skoro gledao taj video i bio fazonu kao, aha, sad ću ja njoj da vratim da je zovem, a Leja je tu kolateralna šteta, tako da sve u svemu, ajde da vidimo šta one znaju. I verovatno je većina vas u fazonu, e Andrija, rekao si da ćeš izbaciti parodiju na Lejinu i Nađinu pesmu, zašto nisi? Zato što dosta vremena treba da se napravi, ali verujte mi, bit će prebrutalno, presmešno i nadam se da izlazi sad u subotu. Tako da očekujte to, prebrutalno je, samo mi je trebalo mnogo više vremena pa sam odlučio da izbacim ovaj video pre parodije. Sve u svemu to je to, hajde sada da pređemo na video, ne znam koga prvo da zovem. Nisam rekao ni Leji ni Nađi da ću ih sad zvati, rekao sam im još pre neki dan da razmišljam da snimim to. Tako da pozvaću, aj prvo ću pozvati Leju, fazon možda u kafiću sa drugaricom ili pojma nemam ni ja, ali ajde da probamo. Ne želi da se javi ljudi, zna da je zovem zbog ovih pitanja i ne želi da se javi. Jao. Ljudi, pošto se Leja ne javlja, sad ćemo prvo da pozovemo onda Nađu, pa hajde da vidimo koliko će se Nađa snaći u ovim pitanjima. Zovemo Nađu. Hvala. E, Nađa, šta radiš? Gdje si? Pa evo mu kafiću. Prelepo. Slušaj, znaš ono što sam ti rekao za ona pitanja, da snimam i to? Da. Ovako, ima malo više pitanja, tako da namučit ću te, ali dobro. Znaš što me sve zaboravila što sam je ikada snimala bukvalno, pitaš iste pitanje, ne bi znala odgovor. A ne, nisu, bukvalno sam našao neka ono fazon, ne znam, iz naftalina sam ih izvadio. Ajde, slušaj, ako muž i žena imaju već 4 ćerke, kolika je verovatnoća u procentima da će im peto dete biti sin? Čekaj, aj ponovo, ako muž i žena imaju već... 4 ćerke, kolika je verovatnoća u procentima da će im peto dete biti sin? 50-50. Aaaa, dobra si. A ne, nisu teška pitanja. Mislim, dobro, ovo je lagano. Halo, Andrija. Šta radiš? Snimam 10 video po redu, reći. Znao sam. Pa zovem te za onaj video, jel imaš vremena da ti pitam pitanja ili hoćeš kasnije? Pa, ajde, vidimo. Mislim, ali snimaš trenutno? Snimam. Ljudi, evo ovako, samo vam kažem na stvar, znači da ne smatrate preglupom osobom nakon ovog videa, stvarno nikada nisam umela da radim te kvizove, pitanja i tako dalje, jer ja sam celo životu, treba mi neko vrijeme da razmislim, onda odgovorim na pitanja. Ako muž i žena imaju već 4 ćerke, kolika je verovatnoća u procentima da će im peto dete biti sin? Ajde, što će joj jesti. Ja te imam božao. Ja sam... Znači, samo se tri, nisi proti nijedno. Ne, a ja sam ti već upravdao, ja sam rekao da ti si ni ne trudiš da razmišljaš uopšte o pitanjima, nego samo ono kao ajde čisto da snimim. Bukvalno sad nisam ih slušala, sam to bilo neki muž i žena, ajde reći. Brate, ajde slušaj pitanja, ozbiljna je stvar u pitanju, da vidimo koliko bamboline znaju. Znači, kolika je verovatnoća da će im peto dete biti sin? Sad ja bih rekla kao 50%, to je sigurno za glup malo odgovor. Tako da ne znam, sad. Koji je tvoj konačan odgovor? Koji vrat znači da će im peto dete
biti sin, a imaju 4 ćerke. Da, u procentima, koja je verovatnoća? Ne znam, ja kažem 50%. Bravo! To je bukvalno... Je to odgovor? Da. Stvarno. A vidiš, lako su pitanja. I ovaj sljedeći je lagano, ajde. Imam osjeć da će Lea sve pogrešiti. Ajmo. Idu patke jedna iza druge u koloni. Koliko ima pataka? Idu patke jedna iza druge. Da. Čekaj. Sad razmišljam koliko ima kolone. Koliko treba patke da bude kolone? Ne pojma. Pa ne znam, valjda dve. Ne, jesi sigurno? Čekaj da razmislim. Tri. Da, jeste, zato što jedna iza druge, znači ako iza druge da, jedna, da, onda... Kapiram. Tri, ajde. Idu patke jedna iza druge u koloni, koliko ima pataka? Idu patke jedna iza druge. Da, u koloni, koliko ima pataka? Pa dve. Pa ne, nije tačno. Nije ni Nađa to pogodila. Zato što ide jedna iza druge, znači ima ih tri. E, slušaj, ovo je malo matematika sljedeće. Imaš dve olovke koje se prodaju. Jedna je dobra, jedna je baš loša jeftina. I sad... Dobra olovka košta 1 euro više nego ova jeftina, a zajedno si ih platila euro i 10 centi. Koliko košta jedna, koliko druga olovka? Čekaj, ponovo još jedno. Evo, imaš dve olovke, znači jedna je skupa, jedna jeftina. Ova skupa košta euro više od ove jeftine, a zajedno si ih platila euro i 10. Koliko... Košta jedna, koliko druga? Pa nemam pojma. Znači, to je najprostija matematika. Pa ne, a kao nije mi logično što dok mi je 10 centi, 1 euro. Pa nije, ali razmisli. Čekaj, skuplja je za 1 euro, a dalje će pati 1 i 10 tebe. Da. Nije 10 i 1. Nije. Pa brate, ova, da ti kažem, da. Ova skupa je euro i 5 centi, ova je 5 centi, ova je za euro skuplja. Bože, sad će, a bukvalno da sam to kažem, a kao nije bilo ono, skupno, da bude bukvalno ideja, ova je jesinja tebi. A, šta? Ali ne, šta je ovo, ja sam koji je bio, okej, ovo, šalila sam se, ali šta će? Vidi malu kako samo dverkuj. Znači imaš skupu i jeftinu olovku i sad ova skupa je skuplja 1 euro od ove jeftine i kupila si obe i koštaju euro i 10 centi. Koliko košta jedna, koliko druga? Jedna je skuplja za euro? Da. Pa jedna košta 20 euro, druga košta euro 10 centi. Ne. Ne, mogila, ne, tvoj, ovdje ono se kako rekla. Jedna košta euro 20 centi, druga košta 10 centi. Šta si rekla, euro i 10 centi, a druga 10 centi? Pa da, ako jedna skuplja za 1 euro. Lea, platile su euro i 10. A sve ukupno su platili euro 10? Da. Aha. Čekaj. Joj, Andrej, kad mu ovako patiš neku matematiku. Čekaj, idemo. Sve ukupno je euro i 10, jedna skuplja za euro. Da. jedna košta euro, druga... Ne, stani. Ajde, ajde da se kladimo da je uzela papir, sad zove Saru, Violetu, sve računaju. Stojim na jednoj nozi ispred moje šminke. Čekaj. Jedna košta euro i 10, 5 i druga, aha. Jedna je skuplja za euro. Zašto sam ja retardirana? Ponovila je 1000 puta jedno ti. E, ne mogu, stvarno, znači ne mogu da se kažemo odgovorno. Ali mogu... Jednačinu. Lea, koju jednačinu? Jel mogu da ti kažem? Ne.
E da želiš da ti kažem? Nemoj da mi kažeš. Bukvalno, sad ću da izračunam pa ću da ti napišem pa ću da ti pošljem. Ajde, ide sledeće pitanje. A moram da ti kažem. Ajde, reci mi. Ako jedna košta euro više od druge, a platili su euro i 10, znači jedna košta euro i 5 centi, a druga 5 centi. Ja sam lepo rekao, nemoj ti da ti ne misli da sam preglupa, stvarno, ovaj, da pokazat ću moje rezultate iz matematike, ali treba u svojim drugi opet, ajde. Aha, dobro, da, razumem. Ajde, ti pravda, ajde. Koji je najlakši način da od jedne novčanice dobiješ dve iste? Pa nemam pojma. Pa lupni nešto. Biće ti krivo što nisi lupila. Čekaj, ja ne mogu da lupim sad kao da je pocijepa, šta? Ne, moraš da biš dve iste. Čekaj, ja tako znam. Ovo si nekak glupost, fazam ti ključnika i zvučiš još jednu. Pa, glupost je, ali je logična glupost. Čekaj, znači, kako lupim jedan 10 dinara i kako sad od te novčanice da dobijem istu? Da možeš da vidiš ispred sebe dve iste. Pomogu aha, sam pa ti. Da je okreneš na drugu stranu. Ne. Okej, okay, da je kopijaš, da je slikaš. Mogu da ti kažem. Da. Staviš ispred ogledala. Pa, to da tako neka glupa. Uvijek ću se, da nešto. Tek smo na pola. Koji je najlakši način da od jedne novčanice ispred sebe vidiš dve, da stvoriš dve? Koji je najlakši način da? Od jedne novčanice stvoriš dve. Da, dve iste zapravo. Brate, ne znam, pocipaš ih na pola, tu jednu novčanicu. Ne, tu jednu, da imaš još jednu takvu istu. Koji je najlakši način? Aha, pa kao ideš, lupom ako imaš 20 dina, aha, te jedna ista. Ne pojma. Da ti kažem. Kažem. Staviš ispred ogledala. Jo, a ne, ovo stvarno nema smisla, ali znači ne da nema smisla, nego vrat je preglupo ovo. Ajde kako preglupa sam što nisam znala za euro i 10 centi, ali ovo je stvarno popo. Ali sad razmišljaju u tom pravcu. Šta ima palac i četiri prsta nije deo tela? Kako, šta ima palac? I četiri prsta nije deo tela. Šta ima palac i četiri prsta nije deo tela? Rukavice. Opa, bravo, da. Dobra, ajde. Znaš kao, sad sam spremna, sad ajmo dalje. E, ovo je lako. Šta ima palac i četiri prsta, nije deo tela? Šta ima palac i četiri prsta, nije deo tela? Da. Palac i četiri prsta nije deo tela. Da, ako ćeš još jednom ponoviti, prekinut ću ti. Šta? Njemu nije deo trenutno. Ajde ponovi, kada piti ga ono ko si ima video. No, nemam pojma stvarno što ima palac i četiri prsta, nema deo tela, ne. Rukavica. Azija, znači, nema brzi palac i četiri prsta rukavica, pa nisam zatardirana. Ali Nađa je to pogodila, rekla je. Pa dobro, ajde, daj. Krenula dva sina i dva oca u ribolov i svaki uhvatio po jednu ribu. Ovo svi znaju, ali nema veze, ajde. Zatim su onda došli kući i majka iz njihove torbe izvadila tri ribe, kako je to moguće? Krenula su tri ribe, pa tako što... Čekaj, ajde, znači, ovdje su dva sina i dva... Dva sina i dva oca? Pa zato što su dva oca, deda i tata, ja? Aaaa, da, to si čitala, to ti je to, da. Šalim se, to nećemo... Ne, šalim se, dobra si. Dva oca i dva sina krenuli u ribolov i svaki od njih je ulovio po jednu ribu. Došli su ku... Nisam se čula, dva oca i... Dva sina su krenuli u ribolov. Znači, svaki otac ima po dva sina. Ma ne bre, dva oca i dva sina, kakav... Aha, okej, dobro. Dva oca i dva sina krenuli u ribolov i svaki od njih je ulovio po jednu ribu. I kad su došli kući, majka je izvukla iz torbe tri ribe. I kako je to moguće? Kad je svako od njih ulovio kao jednu ribu, znači trebalo da budu četiri, a kao majka je izvadila tri, ili tako? Da.
Pa, brate, jedan je držu u ruci. Ajde, ajde, Lea, razmisli malo. To ti se bukvalno vrti na internetu svuda, znači. Idem ovako. Dva oca, dva sina, oni se u ribolom. Aj, aj sam ovaj konom. Pa ne znam. Upet, brate, ne znam, pojem jednu usput. Pa ne znam, reći. Pa bili su deda, otac i sin, razumeš, dva oca i dva sina. Ja. Bambolina, šta da vam kaže? Šalim se. Pa dobro, ja sam bar lutkica. Ako danas u podne pada jaka kiša, može li se po vremenskoj prognozi očekivati da će za 36 sati biti jako sunce? Čekam da radim ćemo. Ne može zaključiti noć. Bravo! Ajmo, ova nađa prekida, nije ni čudo što snima ono one vide gde si mi brukavo. A možda je i naučila sva pitanja. Vidjet ćemo Lea šta će da kaže. Ako danas u podne pada jaka kiša, može li za 36 sati da se očekuje jako sunce? Ako danas u podne pada kiša, da li može za? 36 sati da se očekuje jako sunce. Da. Lea, razmisli malo! Znači, bukvalno imam osjećaj da stavljaš maskaru trenutno. Karmin. Karmin, i da si u fazoru ispred ogledala, da, može. Pa, iskreno da, može. Ne, Lea, bit će tad ponoć. Ako u podne i za 36 sati je ponoć, kako može jako sunce u ponoć? A, da, vidi stvar. E, sad si retard, ajde malo uzbilji se. Dobro, ajde, kaži mi, koje zube zadnje dobijamo? Koje zube zadnje? Pa, čekaj. Da nije neka fora. A, pa, može, znam vas misliš. Ne dođam, ne kažem, odmice, ali nije, nego u fazonu one veštačke ko babi dede. Jeste. E, slušaj, koje zube u životu zadnje dobijamo? Umjeci. A to je tvoj konačan odgovor. A se kaže to umjeci, ne znam kako se... Da, umjeci, a to je tvoj konačan odgovor. Može, ne. Ne, veštačke, Lea. Dobro, idemo dalje. Pa, izvini, ne mora da znači, ne radi svako veštačke zube, dobro, brate, tako da to nisu posljednji zubi da dobijaš. Tako da, znači, ti si preljubni, ja, ajde znam. E, aj sad ovo da vidim da ćeš da znaš. Marija je prekjuče imala 7 godina, a sljedeće godine će imati 10. Kako je to moguće? Marija je prekjuče imala 7 godina... A sljedeće godine će imati 10. Tipa, neko bi govorio ovo, pa bila prethodna godina, ali vam to nije zašto, sretni bre. Sretni, nemam pojma. Razmisli! Ne dolazi se lako do Monte Carla. Tipa da. Zapravo može stvarno prvenstupna godina i tipa je rođen 29. februara. Ne, Nađa, nema to nikakve veze. Ne, čekaj. Možda kao da je oko nove godine i kapiraš da zbog toga. Pa sve mi objasni, jeste, ali objasni mi šta je... Čekaj. Lupom da je rođen 30... Preko koliko dana je još imala 7? Ova Nađa, znači čekaj, Marija je prekjuče imala 7 godina, a sljedeće godine će imati 10, kako je to moguće? Da, tipa, bila je, za bilo sam rođena nje 31. decembra, i onda napunila, kapiraš, to je, da? Pa sad nam je, 31. decembra, tipa, ako je rođen ili 30. Je napunila, ne, Prošle godine imala 7, onda 31. glupom napunila 8, pa ću 2 godine napunila mi 9 i sledeće 10. Bravo! E, a bukvalo, samo čekam Leu da budu po zonu, brate, šta me smara, šta je ovo? Eto, znači, Marija je prekjuče imala 7 godina, sljedeće godine će imati 10. Kako je to moguće? Marija je prekjuče imala 7 godina, sljedeće godine će imati 10. Da. Nađa je ovu s puno muke pogodila. Prekjuče imala 7 godina, sad ima... Moguće, razumiješ, samo treba da razmisliš. I nije glupo, nego je realna priča. Je li tu Sara? Ne, nije, da je pozovem. A, pa ne, pa mislio sam da pozoveš kao pomoć prijatelja. Ona je... Naravno, dođi pomoć prijatelja, a Andrej pide mene.
E, ćao Sara. Slušaj, pomoć prijatelja Lej. Marija je juče imala 7 godina, a sljedeće godine će imati 10. Kako je to moguće? A, sad ću ti kaži, čekaj. Sad mi treba malo vremena, znači mi nije baš jednostavno. Znači, juče imala 7 godina, a sljedeće godine će imati 10. Rekao sam Lej da nije glupost, znači stvarno realna priča, samo treba da razmisli. Jo, bre. 1 hour later. Znači imala 7 godina, sljedeće godine će imati 10. Znači... 5 hours later. Kako preskoči 9-u? Godina, ne mu, baš mi je komplikovano, zato što to je previše, da se rekla da je učimala 8, znači... A inače, rađa je pogodila, ali... Tako da... A pogodio? Nađa. Svašta. Svašta. Evo ti, Leo, možda ti ja sad imam nešto pa primjeno. Hoćeš da ti kažem? Andrija, ajde reći, ja ću da budem bambolina. Slušaj, pošto danas je 1. januar, prekjuče je bio 30. decembar i ona je tad imala... Slušaj, prekjuče je bio 30. decembar i ona je tad imala 7 godina. 31. je napunila 8, 9 će napuniti sad ove godine kad je 1. januar i sljedeće će napuniti 10. Dobro. Ej, si se oduševila? Pa jesi. Pa to je, Lea, nema više pitanja. E, ali ovo je još jedan, imam mnogo glup, moram i njega da te pitam, taman dok se Lea ne javi. Seljak u svinjcu ima 3 roze svinje, 2 plave i 1 zelenu svinju. Koliko svinja ti s ponosom može reći da ima normalnu boju kože? Pa sve, može da to nista. Ne, Nađa. Da ti kažem odgovor. čekaj, 3 su roze, 2 su plave i 2 zelene. 2 plave i 1 zelena. Koliko svinja ti s ponosom može reći da ima normalnu boju kože? 3. Ne, brate, Nađa, ni jedna jer svinje ne govore. Pa svinje da kažu, pa daj, da baš je glupo. A šta si, ti kako si meni glupa pitanja postavljala? Ajde, hvala ti, čao. Dobro je bila Nađa, ljudi, sad ne znam da li možemo da joj verujemo, zato što ona je snimala ovakve videe i verovatno je gledala malo te... Pa te kao zagonetke na internetu i onda im zna forice kao na šta treba zapravo da ciljaš na glupost uglavnom. Seljak u svinjcu ima 3 roze svinje, 2 plave... Ajde ponovi, seljak u svinjcu... Ima 3 roze svinje, 2 plave i 1 zelenu svinju. I koliko svinja ti s ponosom može reći da imaju normalnu boju kože? I ovo Nađa nije pogodila. Ima, izvini, 3 roze, 2 plave i 1... Zelenu. Dobro, kao svinje su kao rozikaste, mislim. Ali, koliko njih ti s ponosom može reći da imaju normalnu boju kože? Pa možda su sve normalne boje, nego ih sam prefarbao. Ne, da ti kažem. Kaže. Svinje ti ne mogu reći ništa jer ne pričaju. E, teo sam da te pitam šta misliš o parodiji koja će izaći u subotu na vašu pesmu? A kad izlazi ovaj video sada? A ovaj video izlazi danas. Mislim o parodiji, pa mislim da će biti super, mislim da će biti cool, svakako prvo pogledajte si našu pesmu, onda njegovu parodiju. Eto, još sam ti ispoštovao, nije mi dala odmah da objavim parodiju 2 dana posle pesme, tako da, eto... E, zapravo, ja nisam ni videla tu parodiju, tako da volao bi da vidim. Ja nisam ni editovao. Bravo. Ali... Mislim da to se super, takođe ljudi, molim vas, ako mi dajete, znaš, molim vas, obavezno svi pišite u komentarima, svi, da ne bude više nervozira, nego da mi se javite da dogovorimo više oko snimanja videa i dođe više u Beograd da snimimo taj video koji će biti genijalan i da moram što kada dođe. Dobro, ajde. Ajde, čujemo se. I ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidio, kao što smo vidjeli, Lea i Nađa nisu tolike bamboline. Šalim se, ne, dobre su, Leo mrzi da razmišlja, a Nađa se baš onako usredsredila da... A ona bila u kafiću, tako da ne znam i koliko ona bila koncentrisana. Sve u svemu, nadam se da vam se svidio ovaj video. Ako jeste, obavezno bacite like, subscribe-ite se dole na moj kanal. I ako želite da testiram znanje još nekih youtubera, obavezno pišite u komentarima koje youtubere želite da zovem. I to je to, vidimo se u nekom od narednih videa, parodija izlazi u subotu i čao!